Zdravo svima, ja sam Anđela. A ja sam Nađa. Da. I dobrodošli na naš novi video. Ovaj challenge koji ćemo danas raditi se zove How Long. I mi ćemo se takmičiti koja duže može da uradi stvari neke, znači ja. Znači ja. I evo vidite, ja sam se sva u tonu obukla da bih pobedila. Vidite, i čarpe mi se slažu sa majicom i sa pantalonama, a ona je cijela u crnom, ima Superman čarape. Da, pa što uopšte mi je Superwoman. Man. I ovako, imamo 5 challenge-a. Imamo 5 kazni. Svaki put kad neko izgubi, ima kaznu. Počnemo s prvim challenge-om. Prvi challenge je gledanje u oči bez da se trepne. 3, 4, sad. Tri put je do sad trepnula. Vidite kako plače. Nađa, možemo opet? Ne! Biraj broj! Od 1 do 5. Za kaznu. 3. Šamar. Kako su ti to kazne? Nađa, da mi ništa nije ni plačite, ali kako to... To piše i si ti izmislila. Piše. Hajde. Ima jako. Možeš da žmoriš. Zašto da žmoriš? Ili da zavezat ću ti oči. Zašto? Zato, da ne bi vidjela. Ajde, nemoj preko obraza. Pa tako vidim sve, moj ima vada. Ne! Jo, majko. Da što bi vezuješ oči? Da bi ti udarila šamar. Kosicu i za ušiju. Da ne boli. 3, 4. Pa nemoj to da radiš, neće ako je. 3, 4. Nije bilo jako, priznajte. I idemo na drugi challenge. Drugi challenge je, trebamo da balansiramo jaje na kašici i u ustima. Kako to? Nije mi ništa objasno, samo da date jedno pojam. Jaje je jako teško. Povuci se na krevet da ne padne na pod. Ovo su poslednje dva jaje to kući. Pa, gordim. Ne smiješ dubima. Ustima. E, ne smije doma. A, skućiš da znaš da ja težim zubima. Čemo da krenemo? Pobjela sam, znači ja tišla u čovu da se razbio. Pobjedila sam jedin. Šta je tvoja kazna? Biram broj. Aha, pa ti sad vidiš. Majke mi ne znam, sad mi žao što ne znam. Ajde. Uzet ću broj. Ajde. 2. Čupanje vlačice iz nosa. Ne! Da, daj mi pincetu. Smiješ da mi očupaš jednu dlaku iz nosa. Ne, čupanje dlačica piše. Dlačice iz nosa. Ne, piše dlačice. Čupanje dlačice iz nosa. Jedne.
Dobro. Znate kako mi voda dosta i gore? I meni su gore nerca. Strašno. Ja vam djelam sve na tebe. Ajde, nališ, hoćeš da žmuriš, da ne vidiš. Neka, neka, ajde. Pa znaj, sedeš na jaje. I sada ćemo Nađe čupati glavnice iz nosa. Podigni se, Nađa, da te vide. Ču mali obrave da ti u školu. Nađa! To je tvoja kazna, što si izgleda. Ne mrde. A Nađa! Stvarno, vi... Stvarno, vidite kako je bezobrazno. Ajde. Pa Nađa nisam. Moraš da vidiš što hvataš, ne da uhvatiš pet. Sljedeći challenge. Idemo da stavimo na glavu. Četiri. Sad. Četiri. Jep, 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 jep! Aaaa! Ruku da mi je zoveš ti, nojko! Ajde malo. Jao! Skačemo. Čekaj, ne, zakakut ćemo. Ne smiješ da se držiš za zid. Ako moraš ovako lakše da ti bude... Rećemo da sam ja pobedila. Ne, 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 ne važi. Ajde, ja sam pobedila. Tri, šest, ček. Ovo je poslednji put. Tri, četiri, sedam. Ne, ja sam pobjedila. Ne, ja sam. Ajde opet. Ajde. Poslednji put. Poslednji. A, stvarno poslednji. Stvarno. Sad. Ajde. Ne smiješ se držiš. Dok, ne držim se. Držiš se. Držiš se ovdje. Ma neću, nisi fair, padne. Ti se dogadila. Pošto sam ja pobedila. Ne. Da, bire. Ne. Dva, ne, jedan, četiri ili pet. Jedan. Udaranje gumicom. Kakvom gumicom? Ne, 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 ne. To ne boli. Gde, gde, gde? Ovo. Ne, ovo je ovo, ovo je ovo. Ne, ovo. Ne, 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 ovo. Tu. A što tu? Plaš. Neću naći na ruku ću. Pukla gumica, nijesam te ni udarila. Pa jesi, udarila sam. Nijesam. Gdje lupa mi crveno? Ne lupaj, nisam te ni lupila. Jes. Gdje gumica? Jesi. Nije, pokidala se gumica. Okej. Propalo da je. Gdje pokidana mi sad gumica. Pa jednom! Dosta, pa to boli. I pa se kaže da mi nije crveno, pogledaj. Pogledaj. Kaš nije mi crveno. Uopšte. Prekini! Prekini! Ne, nemoj Nađa, pa to mnogo boli, pogledajte! Vidite, odmah mi je crveno. Vidite, odmah mi je crveno. Ajde, nebitno. Idemo dalje. Sljedeći. Sljedeći challenge je balansiranje knjiga na glavi. Možem da skinem moju knjigu. Inače, nemojte misliti da su ovo anđelne knjige moje su. Da, pa ja ne volim sumrak, sagu i tako te gluposti. Ajo. Ja volim veštice, poslije ću vam pokažem moju knjigu. Mogu da uzmem moju knjigu? Ne. Ajo. Počinjemo, sad.
Aha, zdravo. Ja vam mogu do sutra. Ja isto. Ajde, pričaj mi neki vic. Čuti, sad će budu 3 sata kasnije. 3 hours later. Devet sati kasnije. Ja pa Anđel ima glava je ravna, to nije fair. Kako je to moja glava ravna? Pa ravna je. Bože. Nađa! Pauk, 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 pauk. Nemoj me diraš. Endo ga tamo pauk. U, ali stvarno ne laži. Gdje ti puk? Šalila sam se. Biraj kaznu. Da li ćeš 4 ili 5? 4. Sušti paljke. I treba ćeš da ih nosiš tokom cijele jedne runde. Ne. A što, pošto je ovo poslednja runda, tako da ćeš morati da nosim. I ovako, ja ću da ti ih zakačim. Gdje? Na bradu. Ne, na uši. Ne, na bradu. Ne, na uši. Na bradu. Znaš da tu uvek radiš da budem ružna? Ne, nego da bi volao. Pa ne, hoću na uši, molim te. Pa na uši moramo da radimo challenge, Zila. Pa da li stavim na nos? Ne, trebam sve ovdje da ti zakači. I ovo ću da je stavim na nos. Nađa, si normalna, nije mi tu nos. Pa na ceo nos, pošto sam moram da se... Jo... Čekaj, to boli, ove što ti patke boli, ajde tebe tako duši. Ajde, dođi. A... Čekaj, ovako ja, ja ću Anđela. Pa ne, nemoj da mi pustiš jako, molim te. Neću! Pa papi me je mnogo zabolelo. Daj. Pa nađa... Pa ne izmačini se bre, vrate. To mnogo boli, to mi je mnogo osjetljiv deo. Ajde, ovako, ajde. A, stavi ovako. Ne, pa moram sljedeće da ti stavim tako. Anđela, pa gdje ću da ti stavim ove 5? Pa stavit ćeš ovdje. 6. Ima mjesto. Bože, Nađa, mnogo me boli. Ja sam stala na bradu, nisi stala. A! Ej, Nađa. Ovo ti mi je mjelo. Ne možem da ti stavim. A, čekaj, otkopčaj. Daj na nos, na bradu, će dobi. Ajde. A uzmi drugi štipak, namirno uzima ove što štipaju. Da. Pa krizi, Nađa. Imam kremu. Pa zašto si stavila krivu? Pa ne može to jesi. Da, ajde, možemo na uši. Na uši ide challenge! Gdje će? Dobro. Ne, tu sam bila odrehna. Ne, opet hoće da mi stavi na obrvu, a sjećate se u prošlom challenge-u kako sam bila odrehna. Ajde, stavi on. Nađa, neću. Dve, dovoljno. Nađa! Dva. Nađa, molim te, opet ću da budem odrehna. Nemoj, Nađa, molim te. Nađa, neću. Ne. Prese? Opet ću da budem ružna. Sada, Berta, ne boli. Boli kako ne boli. A, polako ba boli. Pogledajte, i za ovo tako treba da stane to. Ne mrdi. Tokom cijela ruga. A, pa Nađa, to me mnogo boli, ne vidim ništa. Sada ću ruga su isto štipaljke. Nađa, ovo me mnogo boli. Digi. Ne, moj! Alo, pa to boli, Nađa, glupa si, mnogo si glupa. Prekivi. Pa stvarno mnogo boli, pa znaš što si mi sad tu uradila, sad čekaj. Pa da li si normalna, znaš kako me je zabolelo? Pa si normalna? Imaš trojbliče zbog glave. Dobro, ajde, reći ćemo da je izdržala dovoljno. Mnogo boli. Ajde, e sad sa ovim štipaljkama trebamo da vidimo ko može više da ih stavi na uvo. Inače, znam da ću za ovo da izgubim, zato što imam jako male uši u odnosu na njih. Što kažeš da imam veliki uš? Ne, ali moje su baš male. Da vidim, da vidim, da vidim. Pristo su. A, ovako ako prinosim ovu ti ako... Samo znači kako imaš male uši. Ajde, ja znam da će da gledam. A ne, a zašto te? Ajde stavljaj ove. Ne, pa zato što ste bile namijenjene za tebe, Mila. Aha. Ajde. Ište mi bavim, hoći. Ako ište mađa, kada sam nišu. Hoćem ga vezmo. Ne smiješ da ti kojica? A, dobro, koliko sam imala? Jo, čekaj, sad skinem, skinem prvo ja. Jedan menca neki koji spada. Dva. Au!
tri, četiri, pet, šest sam imala. Ja sam ovako. To ti je na ubetu? Jeste. Vidiš na ovom. Dobro, jedna. Jedna. Dve. Ma ti je na kosi? Tati na kosi. Nije već. Na kosi je dve. Tri, četiri, pet, šest. Isto koji. Isto. Vidiš na veću še tebe. I to bi bilo to. I moja kazna je da ona s ovim ne treba da mi ščupa dlake. Koja dlake? Jesi ga uku? Možeš ih mogu. Pa to nije ništa, pa nemaš dlake među. Aj, možeš te sad ti i nema. Ne. I to bi bilo sve za ovaj video. Nadamo se da vam se dopalo i da ste videli da sam ja pobedila. I verovatno ste videli koliko se mi zafrkavamo. Koliko je nama dosadno u životu. Šalim se. Sam bolna zub. Ne, pa ti je. Ne znam, utrebovala sam se dokad odgrizim se od toga da ću da polovim zub. Strašno. Nadamo se da vam se svidjelo, ako jeste obavezno lajkujte, komentarišite i naravno prijavite se na naš kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao!